Ok, dobro večer svima, bitno je da se dobro čujemo. Znači, malo kasnimo, imao sam tehničkih problema, kao što znate, vi kojima sam rekao sa strujom. Izbila mi jedna faza, znači čitav osigurač, ne ovde, nego dole u kontrolnoj toj ploči. Zvao sam drugara električara i tako otprilike, znači, izbio neki haos i ovaj webinar je, znači, trebao da, tako reći, po svim parametrima bude neodržan. Međutim, eto, uspeli smo da stabilizujemo struju i idemo, znači, sa webinarom. Zašto se ovo otprilike desilo? Desilo se zato što moram da kažem jako važne i vredne informacije. I svaki put kada su u pitanju take važne, vredne informacije koje mogu da vam promene život, onda ćete imati gomile problema, gomile stvari što će vam se desiti, prepreka, sve moguće, znači će vam se izdešavati, samo znači da poruka ne dođe do vas, zato što jednostavno postoji, znači, taj balans u životu, ali postojete neke mračne sile, kako bi mi rekli, koje jednostavno ne žele da vi uspete. Ne žele da vi napredujete, nego da nazadujete ili takođe da ostanete na istom stadijumu razvoja na kom jeste. Naš večerašnji webinar će biti u mnogome drugačiji nego bilo koji drugi do sada. Bavit ćemo se sa nekim stvarima, a u principu, znači, ja ću malo da vas zagolicam, da se sami zapitate zašto ste vi tu gde jeste. Zašto ste baš vi tu gde jeste? Trenutno nas ima 15 na webinaru, što znači da je 15 ljudi koji su odabrani. To znači da je 15 ljudi koji su zlatni. Znači 15 vas koji ste jednostavno nezamenjivi. I zato ja kažem često da se nalazite u pravom vremenu na pravom mestu. Ok, ajde ovako, znači, pre nego što nastavim sa mojom porukom, samo kratko da vam kažem, znači, nemojte da zbunjuje ovo vreme što vidite da je isto kad napišete poruku svi, jer stvarno će se to isto vreme tokom webinara pojavljivati. Videli ste da sada smo ubacili neke novine, nažalost nešto radi, nešto ne radi, ali tako je to kada je projekat u razvoju. Znači, nekad se nešto dešava da radi, nekada da ne radi, tako da to je što se toga tiče. Pa jedno kratko objašnjenje. Sad, samo malo da vidim, da pozovem Nikolu Aleksića da se uključi. Samo malo. Dobro, znači imate tu neke novine, to kao što vidite nešto radi, nešto ne radi. Dole gde su poruke, postoji mali kružić sa smajlijem, opet znači treba se klikne, pa opet ne rade ti smajli i nije to povezano kako treba, ali šta se može. Zatim imate gore pretragu, search, odnosno search participants, tamo što piše, to je znači da možete da pretražujete ljude koji su na sastanku, ne znam da li radi ta opcija, evo sad ću bolje da proverim, nisam ni mogao, ako ukucam BRANKO, na primjer ima ih milion pa da vidimo, ništa se ne dešava, ok, prijaviti programeru da i to ne radi. Morate da budete na gomili mnogo više vas da bi proverili sve te opcije. Zatim gore vidite sliku tu koja se nalazi, to će biti kad se poveže Dexter call center sa kancelarijom, to će biti vaša slika vaših profila i tako otprilike, znači, to je to. Da, još jedna jako važna stvar, da vas ne buni za ubuduće oko mikrofona i oko kamere. Znači, dole imate kameru, ikonicu kad idete na join call, to je da biste bili u ovim belim kružićima ovim, znači koji postoje na sredini ekrana, a ne samo u listi učesnika. Kad idete na join call, ako nećete da vam se vidi kamera, onda kliknete i bit će kamera preškrabana. Ako nećete da se čujete, onda kliknete mikrofon i bit će mikrofon preškraban. Ok. Dobro. Znači, to su otprilike te neke novine koje smo uveli, tako da što se toga tiče, vidite da se razvijamo, da jačamo, nešto radi, nešto ne radi, ali tako je to jednostavno u poslu dok se ne završi, je li tako? Znači. Ok, to je isto, znači, predviđeno što se tiče večerašnjom našom temom, tako da sve je to zajedno vezano, sve je povezano, sve je jednina, znači jednina jedne velike celine i sve je povezano i svi smo mi povezani. I ne možete da verujete zaista koliko smo povezani. A nadam se da posle večerašnjeg webinara da ćete shvatiti
koliko smo u stvari mi svi povezani, koliko svako mora da radi, kad kažem mora, u smislu kondicionala, naravno, njegove volje, da li hoće ili neće, ali ono što treba i što mora da radi, u smislu kondicionala, to je ono što će mu se odraziti kasnije na njegovu budućnost. Znači, poruka za večeras jeste, u suštini da mi, to sam napravio oko 2015-16. pričao, audio poruka, postoji moja snimljena oko 45-50 minuta koju sam objavio na Facebooku, pa nekima neće biti ideja nova, ali nekima sigurno hoće. I to je ono što sam ja zaključio iz mog života i svih ostalih stvari. Ali ajde pre toga da kažem jednu stvar. Znači, ja ne pripadam ni jednom učenju, ni jednoj religiji, ne pripadam ni jednoj veri, osim veru u jednoga Boga, stvoritelja, prastvoritelja, kako god, znači bilo kako koga nazivao i tako dalje. Ne pripadam ni jednom učenju, pozivam se na neka učenja ako je nešto u pitanju univerzalnih principa, znači univerzalni principi koji se slažu sa onim što je osvjedočenje moje duše i sa onim što tamo piše ili neko zastupa i tako dalje. Ne pripadam ni jednoj crkvi, znači niti bilo kakvoj organizaciji, niti bilo čemu, pripadam samom sebi. Sve ono što pričam, što govorim, jeste osvjedočenje moje duše i predajem drugima. Ko hoće da prihvati, neka prihvati, ko neće, ne mora, baš ne briga. Kada bih vas uslovljavao sa nečim i kada bih rekao morate da verujete tako i tako, znači da bih vam naturao neku religiju ili neko učenje. Ja to ne radim i ne želim da radim, nikad nisam radio niti ću, ali ću da vam kažem ono što treba da vam kažem, a vi sami vidite kako ćete kasnije da se izborite sa tom porukom koju vam prenosim. Znači, mi živimo iste živote sa različitim izborima u njima. Konstantno, nanovo, nanovo i nanovo. To jeste koncept u jednu ruku reinkarnacije, ali ne onakav kakav odnosno zastupaju, tako reći, hindusi, budisti, ovi ili oni. Ne. Znači, koncept reinkarnacije gde vi živite, znači sadašnji život, koji je uzrokovan vašim prošlim ili prošlim životima, znači jednim ili više života, gde ste napravili određene greške. I sad, kada, na primer, što se tiče teologije, kada neko kaže greh, greh se ne odnosi da ste vi prekršili neka napisana pravila. Ne. Greh znači da ste promašili cilj. Niste ispunili cilj, niste ispunili svrhu i to je greh. To je sa stanovišta biblijske filozofije. To sam, znači, imao na teologiji. Znači, greh, reč greh u svom korenu, izvoru, znači promašiti cilj, ne prekršiti pravilo, to da znate odmah. Znači, vi sve što ne uradite, a trebali biste da uradite, a treba da znate da to treba da uradite tako što će vam duša vaša reći, vaše misli biti okupirane sa time, vaše osjećanja takođe biti prema tome određena, vi ste uradili greh, odnosno promašili ste cilj. Niste ostvarili ono što treba da uradite. I naravno, nemojte očajavati, ponovo ćete se roditi da bi došli do te da ispunite svoj cilj. Tako što ćete se roditi u drugom paralelnom univerzumu, za koje sad nauka kaže da postoje, a eto, ja sam i osvjedočen i znam za to, takođe. I onda nakon toga živeti isti život sa istim roditeljima u istom vremenskom periodu kao, znači, sada i kao ranije i ranije i ranije, dokle god ne izvršite vaš cilj, dok ne položite ispit kao u igri i dok ne dođete na sledeći level ili sledeći nivo. Kada položite taj ispit i kada dođete na sledeći nivo, sledeće će biti, ponovo ćete se roditi u jednom paralelnom univerzumu, živeti do te granice, znači do tog dela, gde ste ispunili svoj cilj, isti život, i onda će vam se promeniti tok životne linije, zato što ste rešili to, prešli nivo i išli dalje. To može da se desi u ovom životu, što je mnogo bolje. Ne morate da se nađete ponovo, pa ponavljate isto to sve, a vidite kako znam da živite iste živote, zato što imate deja vu ili deja vu, znači ono je već viđeno. Vidite neku osobu, kažete ja tebe znam od nekud sigurno, a u životu inače nikad niste videli, bar ovom ne. Onda, na primer,
desi se da prelazite ulicu i samo odjednom ustuknete na desnu stranu, prođe kamion ili auto ili autobus i da niste to uradili, pokupio bi vas. Kako ste vi to znali? Pa zna vaša duša. Duša koja poduče vaših emocija, vaših skupljenih osjećanja, doživljaja, događaja i ona koja jednostavno zna u kom trenutku nešto da odreaguje da ne biste upali u greh, odnosno promašili cilj i ponovo nakon toga skupljali, tako reći, pod znacima navodnika, negativne poene, koji kada se nakupe dovoljno, ajde vraća se nazad, pao si level, pao si nivo, ajde iz početka. I odmah nam kaže, smrt ne postoji. Znači, smrt ne postoji, postoji, znači, sadašnji život i svi ostali životi koje smo živjeli sa različitim izborima u njima, koji su isti, do, znači, kako se rekao, te granice, dok ne ispunite cilj, i onda se menja tok vašeg života i tok linije, znači, vaše sudbine. I upravo vi ste u ovakvom projektu i vi ste upravo, znači, sa nama, da bi ste promenili tok vaše sudbine, da biste promenili tok vašeg života, da biste živjeli drugačije nego što ste živjeli do sada, jer očigledno da vam se to svidalo, ne biste bili u našem projektu. Bili biste, ko zna gde. Zašto u našem projektu? Zato što ja mogu da garantujem za njega. Znam šta radimo. Znam šta će od toga ispasti. Znam što se toga tiče da je siguran, da vas mi nećemo prevariti. Znam takođe da ćemo 100% uraditi sve što smo planirali kako biste vi imali svoje zadovoljenje. I ne samo to, sad ću da šokirati, definitivno, to je sigurno. Znači, imate onu molitvu Oče naš i kada Isus kaže oprosti nama, dužnicima, kako i mi opraštamo dužnicima svojim. U toj molitvi, znači da mi već imamo dužnike i već imamo dugove i tako dalje. I to su dugovi u ovom životu i u prošlom životu i od prošlih života. I ono što ja radim prema vama jeste, znači sad ću da kažem šokirati definitivno, ovo niste očekivali, ono što ja radim prema vama jeste da vam vraćam dug koji sam zadužen prema vama. I sadašnjeg života, prošlog života i svih ostalih prošlih života. A na meni je, znači, da li ću ja to hteti ili ne? Hoću, zato što ovo sve mi slobodne volje. I Biblija, i Kur'an, i Šrimad, i Šrimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, Tibetanska knjiga mrtvih, Totova knjiga, bilo koji rukopis drevni da uzmete, svi će vam reći da živite u svemiru slobodne volje, univerzumu slobodne volje, svetu slobodne volje, kako god ko imenovo. I sve isključivo zavisi od vas i vaše slobodne volje. Moja slobodna volja je da ja vama služim na taj način, i to vidite, ne radi vas, ne što meni toliko puno stalo radi vas, jeste, ali govorim suštinski stvari, sa strane kabale, gde se bukvalno sve vrtulo se tu oko mene, a onda posle toga dotiče i vas. Zašto? Zato što smo mi povezani, kako sam rekao na početku. Svi smo povezani u jednoj celini. I svi se prepličemo tim nekim nevidljivim nitima, energije, osjećaja, vremena i tako dalje. I baš zato što smo svi povezani, radi toga imamo pogreške, imamo grehe, ne ispunimo cilj prema nekome, imamo sve te probleme, znači koji nas prati i ono što smo do sada imali, doživjeli, preživjeli, osjećali i tako dalje. I to je ono gde smo mi opterećeni, tako reći. E sad, ja sam zadužen prema vama, po duhovnom zakonu, kosmičkom zakonu, kako seješ, tako ćeš žnjeti, zaista ne možete da posejete kukuruz, a da žanjete dinje. Muškarac i žena kada legnu u krevet, žena zatrudni, ne može da rodi krokodila, nego rodi dete. Čovečije dete. Znači, kako seješ, kako ti je seme, tako će ti biti plod. I upravo to, što sam ja dužan prema vama, da napravim atmosferu da zarađujete. Znači da sam zadužen prema vama materijalno iz prošlog života. Kakav prošlog odnosi se na jedan ili na više prošlih života, u zavisnosti jednostavno kakve su okolnosti bile u njima. Znači ja sada vama treba da vratim dug.
Taj dug će biti tako što ćemo završiti projekat i kada završimo projekat, vi počnete da zarađujete. Ja sam moj dug vama vratio. Da biste zarađivali, morate da ulažete. Morate da ulažete. A nemate na osnovu čega da zarađujete ako ne biste ulagali. Kako? To je nemoguće. Naš izreka ne kaže ko riskira, taj profitira. Odmah kako kod nas nema riskiranja. Znači samo ulaganja da biste mogli da prihvatite to moje što ovo dugujem, da vratim dug, ali opet ja kad napravim atmosferu, isplate, sistemi, sve se koristi kako treba, novci ulaze, mi isplaćujemo vas i tako dalje, na vama je da li ćete vi moći da isplatite u odnosu da li ste sada ulagali. To je znači isto zakon kabale. Ništa nećeš dobiti ako nisi dao. I to je amina, to ili amen, kako kaže. I tu priča nema, govora nema. Znači da biste ispunili svoje, mora vaša volja da bude u tome upletena. Ja mogu samo da prenesem poruku, a na vama je da li ćete da prihvatite, da li ćete prvo da čujete tu poruku, a onda posle toga i da poslušate, odnosno da prihvatite. Dalje želim da kažem takođe, znači, mi živimo iste živote sa različitim izborima u njima, mnoge živote, i jednostavno, svi znači koji ste sada tu, znate da smo mi započeli taj projekat u prošlom životu, da znate da smo došli do jedne granice i promašili smo cilj. Da li je nestao internet, ukinuli su internet, da li je bio treći svetski rat, da li je korona bila mnogo opasnija, da li se uspostavila nova svetska vlada, da li je nacistička Nemačka pobedila. Nešto se desilo, što nas je zaustavilo i onda smo se vratili da ispunimo svoj cilj. Pored ovoga, tu je u pitanju i porodica, i familija, i sve ostalo, sve ono što vas vezuje, uključujući i ovaj sistem, zato što je sve povezano. Smo pre toga rekli da je sve povezano. Znači, šta vam je činiti? Da biste znali, i tu ne možete da se pravite ludi što se toga tiče. To je, znači, isključivo na vama i u vama. Da biste znali kako i šta da radite, prvo trebate da slušate ono što vam duša govori. Evo primer. 2011. godine ja sam pričao o istraživačkom centru. Pričao sam o solarnom gradu. Ljudi su mi tada, neki verovali, neki nisu, neki su me napadali. I rekli, to neće biti još za 100, 200, 300 godina, mi nemamo tu tehnologiju, kakvim robotima ti govoriš, to će biti tamo negde za 200, 250 godina, kao i u Star Treku je, kao kasnije, i ne znam tu kakvim serijama i tako dalje. Ja se rekao, ne ljudi, vreme se ubrzava. I vidjet ćete da će biti 10 do 20 godina, malo sam pogrešio, stavio sam previše, nije 20, evo 10 godina, tako reći. I mi ćemo imati robote, imat ćemo veštačku inteligenciju i vidjet ćete koliko se ubrzava i to je sigurno da ćemo imati istraživački centar i budete sigurni da ćemo imati solarni grad. 2011. godina. Mi živimo u 2023. godini. Od 2011. znači 12. 13. i tako dalje, do 2023. mene taj san nije napustio, čak što više, mnogo smo bliži sada da ga ostvarimo nego pre 2, 3, 5, 7 ili 10 godina unazad. Mnogo smo bliži. Da niste svesni ljudi koliko smo bliži ostvarivanju te ideje. To je ono što je, znači, moja duša vapi za tim. Vapi za tim. Moje misli su u tome. Moje osjećanja su u tome. I kada imate tako nešto, da čvrsto stojite na stanovištu, da su vaše misli okupirane sa time, osjećanja da imate što se toga tiče, konstantno, znači, da mislite, da razmišljate, da stalno vrtite filmove, konstantno, znači, da imate, da se to vrti po vama, poslušajte, to je zov vaše duše, uradite ono što vam tada, znači, vaša duša poručuje. Ništa lakše. Samo slušajte. Ali nemojte da slušate u smislu ono,
kada vi treba, na primjer, možete da uložite $250 mesečno, imate, možete, kažete, da, ja tu osjećam da trebam, ali ipak, daću tamo, daću ovamo, uradit ću ovo, uradit ću ono. Imaš osjećanja da treba da uradiš, duša ti govori da to treba da uradiš, da će biti od toga nešto, da će biti i ti zbrinut i pomoći drugima da budu zbrinuti i ti opet to ne uradiš. I ono što je jako važno, da znate pravilo jedno, a to je da, znači, treba da imate dovoljno za sebe i da pomognete drugima. Znači, imate oni koji su opredeljeni samo prema sebi, OPS. Oni su samo opredeljeni prema sebi, imaju bogatstvo, to bogatstvo samo za njih, nikom neće da dele, da daju, imaju kao neki, navodno, pomažu te neke humanitarne organizacije, to je ništa. Neko, na primjer, će da se najede jedan put od te pomoći, a što kasnije. Imate oni koji su opredeljeni prema drugima, drugi vid ekstrema, a on će ti rasprodati sve. Rasproda sve, svoje imanje i sve to, nahrani gladne, izleči bolesne, ali ponovo treba sutradan opet da se jede. Dođu novi bolesni, ili isti ti imaju druge bolesti u pitanju. I to je ekstrem. Znači, niti biti opredeljen prema sebi, niti prema drugima, nego biti prema sebi i drugima. To je druga stvar. Kad si ti opredeljen prema sebi i drugima, ti ispunjavaš ono što ti je zaduženje iz tvog prošlog života. Ako je u pitanju pad na materijalnom delu, možete da padnete i na socijalnom delu u životu, znači tako reći. Možete da padnete bilo kom delu u vašem životu. Imenujte sami koji god hoćete. Ali čim ste u ovom sistemu toliko dugo, čim ste sa nama, čim nam verujete, a znate da ćemo uspeti i znate da ćemo biti sve bolji i bolji i vidite koliko se razvijamo i to sve, onda jasno da ste bili pali na materijalnom delu, a sa druge strane sam ja zadužen, taj koji vama treba također da učinim, da vi imate zaradu, da bih ja odužio moj dug prema vama, jer možda sam nekoga opljačkao pa se ubio radi toga, to je moje zaduženje prema vama iz prošlog života. Možda nekome sam nešto uradio, nažao, pa je taj opet nadrljao na neki način i ubio nekoga drugog, pa sam ja odgovoran, a ne samo taj. Ti si se rodio ponovo da bi ispravio to, ali ja imam i dalje zaduženje prema tebi. Zašto? Jer je sve povezano i svi smo mi povezani. Eto zato, tako si počeo predavanje. Sve je povezano. I najbitnije, znači, da shvatimo da mi koji smo zaduženi, a svi smo, znači, na zemlji zaduženi, da nismo, ne bismo bili ovde. Nema zašto, pošto je zemlja područje lekcije i duhovne, i materijalne, i psihičke, i psihološke, i sve moguće vrste. Tako da smo jednostavno u tom zaduženju ovde da na neki način poništimo to zaduženje. Čim ste na ovom projektu, vama nije stalo samo da zaradite. Jeste, to može govori. To vam govori svest. Ali podsvest vam govori drugačije nešto. Jer pazite, sad ću da vam otkrijem jednu tajnu. Evo, znači, ono do sada što nije bilo rečeno. Vidite, vi, znači, kada budete krenuli da zarađujete od prodaje coina, ok, imati milijarde coina, to je najbolja varijanta, naravno. Za vas, jer ćete moći mnogo više zaraditi, za nas imat ćemo više para da plaćamo programere i oni će da nam radi i smajlovi da nam rade i da nam radi to što sad prikazuje isto vreme na četu pa da bude vreme koje je sadašnje trenutno vreme i tako dalje. Ali, slušajte me sad pažljivo. Kad imate veliki i ogroman broj coina, slušajte me sad pažljivo, ne samo ćete prodavati u menjačnici, nego ćete i od tih para da moći ćete da uložite u naše sisteme van interneta. Wow! To je, znači, prvi put izrečena jedna stvar. Prvi put vam je sada rečeno da kada prodate coine, ne morate uzeti samo pare za sebe, potrošite i kraj, nego možete da uložite u neke sisteme van interneta.
mlekara, istraživački centar, neka fabrika, bilo što znači što budemo radili. I na taj način da zarađujete mnogo više para i da vi imate bukvalno simbolično rečeno mašinu za štancanje para, a ne samo jednokratnu isplatu od prodaja coina kao što imate svuda. To svuda imate. Ako je neki sistem realan, prodate coine, dobijete pare, štajite, potrošite ih. A kod nas ćete moći zakonskom regulativom naše firme da uložite u naše projekte i stalno da zarađujete. To mi je isto ono kao što sam rekao. Nahranite siromašnog ili gladnog, vi ste ga nahranili. On je posle toga opet gladan. Ali ako imate sredstva da ga stalno hranite i da mu pomognete, on vama naravno nešto izuzet, da daje nikad ne valja biti toliko darežljiv da nekog hranite, a da ne daje ništa izuzet, bar da počesti kući ili tako nešto, onda je to poput druga priča. Nahraniti jednom je okej, ali treba da budete sposobni da nahranite stalno, da imate stalno obrt sredstava, stalno novce da imate. Tada ispunjavate svoj cilj. To je tada ispunjavanje vašeg cilja. Vi ste, i ovo je sad ključna stvar, u našem sistemu da biste bili bogati. Hello, Kolumbo! Vi ste u našem sistemu da biste bili bogati. Radi svih okolnosti koje ćemo mi da stvorimo za vas. Na taj način, pogledajte koliko smo povezani, pogledajte koliko tu spona samo. Ja vraćam moj dug prema vama koji sam imao. Vi dobijate, znači, direktno mnogo više novca zarade, ulažete u još neke dodatne sisteme i možete onda da bukvalno pokorite svet, simbolično rečeno. Znači, ulažete u neke naše sisteme, zarađujete i od njih, trošite pare koje zaradite i to isto naravno, kako hoćete, kako želite, ali ono što je najbitnije u svemu tome, vi ste onaj koji vlada nad situacijama, a ne situacije nad vama. Zašto? Zato što ste vratili karmički dug ili zaduženje ili kako god hoćete to imenujte. Vi ste ti koji vladate situacijama. I to je ono što je najbitnije u vašem životu. Da vi budete na vrhu, vaši problemi ispod vas. Ali i to nije sve. Nego šta vi radite? Ulažući u naše sisteme i dobijajući zaradu još od njih, ne samo jednokratno od prodaje coina, vi imate konstantno priliv zarade i konstantno imate, znači, da možete i vi privatno, ako želite da otvorite nešto, bilo šta, da pomognete nekome, da uložite nešto, da otvorite firmu, bilo šta, znači, da uradite što se toga tiče. Ali opet i to nije sve. Slušajte sada najslađi deo. Ono što ste vi ostvarili i zaradili kod nas, nasleđuju vaša deca. Aha. Znači, nema posle vaše smrti da to tako eto nestane. Nasleđuju vaša deca. Tako da znate, gospodo draga, da ste zaista u pravo vreme na pravo mesto. Znači, ako vam se vrti po glavi koliko da ulažete mesečno i vi ste jačali svoj nalog, bez jačanja vašeg naloga ne možete kasnije da zarađujete. Kako? U bilo kom drugom sistemu, ako ne uplatite za neke pakete ili bilo, kako možete da zarađujete? To vi koji radite preko interneta treba da znate. Znači morate da ubacite pare negde, da bi se te pare vrtile i onda posle toga da zaradite. Sad ne ulazim u to da li nešto je skem, nije skem i tako dalje, govorim o suštini, govorim o srži nekog sistema. Kod nas je to drugačije. Kod nas uložite pare, mi platimo programere i kod nas se rade sistemi koji kada se objedinjuju i kada krenu sa zaradama će da zarađuju ogromne pare i onda ćete posle toga moći da isplaćujete kako od coina, tako od tih sistema i tako na taj način da imate bukvalno pravo zadovoljenje svojih potreba. Tako da me to. Vi sami morate da vidite, što se vas tiče, niko ne može da vam kaže koliko, kako i šta. Ali vas ja pozivam, mesečne uplate koliko može.
da biste mogli da zaradite kasnije mnogo više para, da biste imali mnogo više mogućnosti, mnogo više opcija, da se ne biste zaglavljivali, tako reći, u ovom životu, nego da položite tu lekciju. Šta vam je, ovo vam sad otkrivam, da se ponovo ne morate rađati, isto preživljavati i tako dalje, da se skrati put malo taj. Malo da skratite put što se toga tiče. Šta je vaša lekcija? Da imate da sebe i da pomognete da dajete drugome. Kad to budete rešili, vi ste prošli. I svi koji ste sada ovde na webinaru, i svi koji će ga čuti kasnije, su predodređeni upravo da bi rešili taj deo što se tiče lekcije iz njihovih života, odnosno taj deo za čega ste zaduženi. Tako da znate da niste džabe ovde, niste džabe u sistemu, ne čekate džabe 5 godina da mi zaživimo kako treba da zaživimo i da radimo. Ovde ste sa svrhom. I setite se koliko puta kažem, pa i večera sam rekao, da ste zaista u pravo vreme na pravom mestu. Zašto pravo vreme? Pravo vreme, zato što kasnije kako budemo napredovali, bit će sve teže i teže zarađivati. Zašto je na pravom mestu? Zato što smo sigurni 1.000.000% da ćemo uspeti i mi znamo i to je naša želja i mi želimo da uspemo. I ono što je najbitnije, ja želim da uspem radi sebe i želim radi vas. Jer sam i OPS i OPD, i opredelim prema sebi i opredelim prema drugim, odnosno vama. I to je pravi princip. To je prava stvar. Sve ostalo je samo zamajavanje. Ili puki materijalizam, okrenut se prema sebi, ili jednostavno fanatizam da se rasprodaš i da odeš u pustinju negdje tamo. I šta ćeš tamo? Da glumiš tamo. Kamilu. Katastrofa živa. Ali dobro. Tako da vi ste tu, jeste predodređeni da budete bogati i kad budete bili bogati da takođe pomognete i drugima. Kasnije, kada mi krenemo s ulaganjima van interneta pa pročitate statut firme, onda ćete vidjeti koliko će naša firma pomoći ostalim ljudima takođe da slede naše stope, ili našim stopama, da slede naš put i da onda svi jednostavno u svemu tome, znači, uživaju da podignemo i ekonomije i sve živo što se tiče naših država, odakle dolazimo, da imamo predstavnike i tako dalje i tako dalje. Znači, ljudi, vi živite iste živote sa različitim izborima u njima. Prolazite kroz razne lekcije. Jedna od lekcije, kao što sam rekao, ovo, tako da morate jako paziti što se toga tiče. Znači, opet sam rekao i ponavljam, kad se budete pitali, kako ja sada znam šta da radim? Ono što ti govori duša, što ti je osjećaj prema tome takav i što misliš o tome, tako radi. Tako radi. Nikada ne znate, ako odlučite da uložite $250 mesečno kod nas, nikada ne znate koga ćemo primiti kao programera ili imati od programera, šta ćemo uraditi sa tim parama i na koji način ćemo prvo zbrinuti nekoga, jer će to mnogo načiti za njegovu platu, porodicu i tako dalje, da njemu vratite dug s kojim ste zaduženi, sve je povezano, svi smo povezani, nevjerojatno kojim nitima smo mi povezani, ja vam govorim sve samo mogućnosti. A onda takođe da mi uradimo sistem, deo sistema koji će nam pomoći kasnije da se još više otisnemo, tako reći, u visine i da svi još više zarađujemo. I da dođemo do konačnog cilja, a to je, znači, naše potpune samostalnosti, gde ću ja imati dovoljno za sebe i za druge, gde ćete vi imati za sebe i za druge. Znači, i vi za sebe i za druge. Ne samo jedno i ne samo drugo, nego i vi i drugi. Tako da, to je to što se toga tiče. Da li ima neki pitanja? To je, znači, moja poruka bila vama za večeras. Ako ima pitanja, molim da se uključite da pitate, da komentarišete, možete otvoriti mikrofone dole slobodno. Izvolite. Pitanja.
Da li ima neko pitanje? Ja znam da će neki slušati ovaj webinar ukoliko ga budem objavio više puta. Iz razloga prvo što im se jako svidale ove epohalne ideje. Druga stvar što treba više neko da razume neke stvari, u zavisnosti od toga koliko je osvestio svoju dušu i svest na komu je nivou, a takođe i da deli nekome drugome da prepozna te informacije za sebe. Ok, znači da li ima pitanja? Pa evo ja ako mogu samo da kažem, ja nemam nijedno pitanje, ovo je malo ovako za sve nas. Da li ima neko pitanje, nešto, neki komentar, nešto bilo šta? Samo jedan zaključak da ovde koji su svi i na webinaru, pa čak i mislim da i mnogi drugi. Nema pitanja, sve jasno. Sve smo shvatili. Meni je zaista drago ako smo sve shvatili. To znači da smo na visokom nivou svesti. Znači, još jednu ću ponoviti i sa tim ću završiti, ako ne bude bilo pitanja. Ako se neko pita, da vas ne bi zbunio, da ne bi bilo konfuzije, ako se sami pitate šta ja treba da radim, znači ono što osjećaš, za čime ti duša vapi, ono što želiš, ono što su ti mogućnosti, to radi. Što se tiče ulaganja u naš sistem, što se tiče tvojih želja i tako dalje. Svakako tvoje želje koje ti imaš, da li želiš da imaš vilu sa bazenom, ok, samovozeći ili ne samovozeći auto, ok, leteći auto, nebitno. To je tvoja stvar, ali onda moraš postaviti sebi temelj za tako nešto, a to je ono što će ti doneti zaradu da bi mogo da ostvariš to, da zaradiš za to. To su opet ulaganja, ulaganja i ulaganja. I mi zaista moramo da imamo mesečnu disciplinu ulaganja u naš sistem. Mesečno koliko može. Da bismo i plaćali trenutne troškove, da bismo plaćali i programere i sa duhovne strane da opet svako obezbedi sebi dovoljno koliko je kako bi vratio dug prema sebi, drugima i kako bi zarađivao i kako bi kasnije bio bogat kada bude prodao to što mi nudimo, a to što nudimo to će imati jako veliku vrednost i naši coini, investicioni sistemi i sve ostalo, a pogotovo coini, zato što će biti vezani za našu privredu, poljoprivredu, istraživačke radove, solarni grad, i onda će cijena coina da bukvalno ide u nebesa, nikad neće padati, neće biti kao Bitcoin, a Bitcoin to nema ništa što stoji iza njega. Ljudi koji su rodarili sa tim minerima, i onda posle toga dali u prodaju i onda trguju među sobom. Kakva priča ima iza njega? Nikakva. Zato je gore, dole. Uz manipulaciju, naravno, Ilona Maska i ostalih milijardera. Tako da, što se toga tiče, jasno je, bar se naravno da svima jasno, da je odgovornost isključivo na vama. Ne znam ko se uključio, ali direktore, ne znam, jeste li ga čuo ili si ga prekinuo? Koga? Niko se nije uključio, nikoga nisam čuo, niti prekinuo. Da li se čujemo jasno? Miroslave, Mišo se uključio. Samo malo da vidim, mogu... Sopstvenim sredstvima u sve napore koje ulažemo zaista treba izdržati. Ali ono što i mene i sve članove ekološkog pokreta uverava, to je ono da smo samo u probnoj fazi 3 višednevne međunarodne naučne ekokonferencije finansirali, bili smo i generalni pokrovitelj te konferencije. To je zaista uteh koji mi uliva nadu da ćemo izdržati sve
sva iskušenja i doći do kraja. A onda oni koji su svojevoljno izašli ili nisu dovoljno uložili, bit će im krivo što nisu bili uporniji. Treba verovati u taj naš projekat, jer kažem, zaista je jedinstven na svetu. Ne bi uložio celokupni ugled ekološkog pokreta i svoj lični obraz u taj projekat, da nisam uveren da ćemo uspjeti. Jer niko na svetu nije se u svom sličnom projektu bazirao više nego samo na virtualnoj moneti. A mi samo na internetu imamo 5 delova koji će svaki posebno prihodovati plus privredne aktivnosti. I samim uvidom u taj projekat vi vidite da taj projekat ne može da se ugasi. Jednostavno ne može. Zbog obimnosti ulaganja na svih 5 frontova na internetu plus privredna ulaganja. I naravno i ona privredna ulaganja gdje ćemo biti inicijatori da se osnuju kao po principu, ako na jednom ruralnom području koje je stanovništvo napustilo otvorimo mlekaru, ceo region će se baviti stočarstvom. Mi ćemo vratiti građane sa zapada iz pečalbe da se vrate u svoju zemlju sa sigurnošću da ih mi nećemo izneveriti u međusobnom radu. Jer to ne radimo zbog profita, nego zbog obnove naše zemlje. Toliko od mene. Ako treba nešto, stojimo na raspolaganju. Hvala vam. U redu, Nikola, hvala svakako za taj deo što si imao da izneseš. Da li još neko želi reč u vezi projekta, pitanja, bilo šta, teme koje sam govorio večeras i tako dalje? Da li se sada čujemo? Ne znam, Sad se čujemo, da, čujemo se. Pa ja mislim da kod mene nije mikrofon pokvario, ali kad sam vidio da se Miroslav više ne čuje, ja sam onda prekinuo. Tako da, mislim da nije kod mene u mikrofonu. Ja sam samo hteo ovako, jedan mali i kratak komentar da dam na osnovu ovog izlaganja Miroslave, filozofskog prilaza našem projektu, da mislim da svi ovde i mi prisutni, pa i mnogi, siguran sam, mnogi drugi članovi našeg sistema, da isto tako razmišljaju, većina tako razmišlja, da ovde nismo svi samo zbog sebe. Mislim da svako, pogotovo mislim na starije članove, da su svi tu da bi nešto uradili i za druge. Znači, i za one druge koje poznajemo i za mnoge druge koje ne poznajemo. Tako da je ovo što je Nikola rekao, otvaranje mlekara, otvaranje drugih pogona, ne znam, lekovitog bilja, milion ima pristup, odnosno milion projekata koji čekaju, pogotovo na našem sada Balkanu gde je sve zapušteno i gde nema više ljudi, tako da mislim da je prilika biće, to će vreme da pokaže da će ljudi polako da se vraćaju, pogotovo sa zapada, i zapadne Evrope i Amerike, više ne cvetaju ruže, više, pogotovo Evropska unija koja je nama bliža, više nije tako atraktivna i ja sam i malo pre nego što je i počeo webinar par reći rekao da tamo počinje, sada je trenutno jedan blagi haos, a pretpostavljam da će biti i malo veći haos, tako da mislim da pogotovo mladi da im nije perspektiva više da razmišlja o zapadnoj Evropi, u Americi, da će takav haos da nastane tako, mislim, ja tako vidim, tako se stvari kreiraju i pripremaju. Tako da ovo što je Nikola malo pre rekao da je ovo, potpuno se slažem, potpuno u pravu, ja tako mislim i mislim da nam je perspektiva svima nama da sa ovakvim programima, bit će možda i od ljudi drugačijih projekata, da se sve svodi na korektne internet portale, korektne internet projekte i kao što će i naš da bude i još više ulaganja u van internet sisteme, odnosno u van internet ekonomiju i da je tu budućnost i naša i drugih koji tako razmišljaju. Eto, to je bio moj komentar, nadam se da ste me čuli. Hvala još jednom. Jesmo, hvala na komentaru svakako.
samo da se ispravim, nije moj pristup bio filozofski, nego je bio više onaj duhovno univerzalni, tako reći, onaj postojeći koji postoji. Jer filozofija je nešto što ne postoji, što ste stvorili razmišljanjem. Izvinjavam se, U redu tako je. sam to drugačije nazvao, baš tako, da. U redu je, znači ono nešto što postoji, što egzistira, što jeste i ja samo, znači, ono što je moja duša osvetlila, tako reći, prenosim drugim ono što jeste. Hvala svakako na izlaganju. Branko Vasović, vi želite također reći, izvolite. Da, dobro večer, čujemo se. Da. Evo već. Pozdrav za sve prisutne i za tebe Miroslav i sve prisutne večeras. Pa ja moram da odam zaista jedno ovako, što kaže ushićenje celokupnim večeras i tvojim izlaganjem, ovim pristupom. Hvala. Dobro si ovo rekao, kroz taj duhovni deo i zaista meni se to dopada zato što i ja tako funkcionišem. A slažem se sa Mišom što je svi koji smo u ovome projektu, svi su verovatno ne samo zbog sebe, nego zbog nekih drugih ili porodice ili nekih drugih projekata kojima su u glavi, a ovo je jedan od načina da se stvori to, kako bi rekli, bogatstvo, da bi mogli da ga plasiramo, da li kroz projekte, kroz samu ovdje kroz sajt ili kroz neke individualne koje imamo u svojim glavama. Ja isto imam neke svoje projekte, ali i šta je još ovdje bitno? Htio bih da naglasim, ovo što Mika apeluje, ja sam to shvatio u stvari, gdje smo mi imali par puta možda te zadrške kad je u pitanju investiranja. Svi smo mi investirali što smo imali, to se slažem, pa smo imali te određene faze kad je bilo završetak, pa nije, pa onda novi proširenje projekta i onda smo opet iznova trebali da ulažemo. Sada tu je verovatno došlo do iscrpljivanja kod pojedinaca i verovatno očekivanje da će se to završiti. Tako da ovo što sad Mikan pokušava da nas ponovo vrati, u stvari, ne da vrati, nego da shvatimo da projekat i završetak investiranja je samo onog trenutka kad zaista bude završen. Što znači, nije ništa završeno, on mora trajati dokle god, koliko god može i kad možemo normalno. Ali je jako je bitno možda, kad sad gledamo koliko nas ima 15, kad bi svakog mjeseca po 50 eura, da ne kažem možda 100-tinjak eura, neko i više, možda će to biti i više, sigurno bi značilo puno svakog mjeseca, barem 1000 do 2, da to bude samo sa naše strane. Pa za te osnovne stvari možda koje su, da ne znam kaže osnovne, nego za te troškove koje su režijski i plus ono što je bitno, da ti ljudi koji to rade, a moramo svakodnevno verovatno raditi na tome, ovi momci koji budu, ko sad radi već od njih, programera, da i on vidi da to zaista ima. Mislim, jer je kretanje energije, novac isto energije koju ulažemo, a on će se pretvarati kroz kojine pakete i ostalo i vraćati se onima koji su to uložili. Tako da se slažem sa Mikanom. I još jedna stvar koja mi je zaparala u pozitivnom smislu, a to sam skoro pričao sa ovim mojim rođakom što je uložio novac oko nasleđivanja naloga. Je dobra stvar, jer baš smo imali tu polemiku, ja sam bio siguran u ovo i dobro je, ovo je stigla potvrda. Ja sam mu i to rekao da će svakako nalog moći sutra postojati. Što kada ko bude otišao u drugu realnost, da će nalog ovdje sa ovoga sajta moći da nasledi neko porodice. To je bitno i ovo drugo, što znači da ono što imamo, kao što i ja i svako od vas vjerojatno ima puno kojina, će moći ne da čekaju pare, nego da ih ulaže u neke druge vidove, da li van interneta, i to je isto dobra stvar, tako da mislim da ja ne razmišljam o visini para, ja samo iskreno razmišljam da ima ono što je svakome neophodno, da ima normalno da živi normalno, znači i da može da pomogne drugome, da uloži nekoga u nešto i tako. Ja imam par projekata i evo sad Čačku sljedeće nedelje otvaram partnu sobu, centar za edukaciju o štetnom zračenju i tako da. Ja imam svoju misiju, ova mi je druga i podržavam ovo sve što je večeras
Mikan izneo i nadam se da ćemo ovo vrlo brzo završeno sa finansiranjem, to je sa početkom. Do tada, eto, morat ćemo ili trebamo da svako koliko može i šta može. Pozdrav još jednom i hvala vjeru. Jasno, hvala Branko, samo da vas jednu stvar dopunim. Znači, tačno, nama jeste potrebno da bismo održavali sadašnji sistem, da bismo plaćali programere, ali i kada budemo imali te novce, još mnogo više od toga, članovi stalno moraju da ulažu u svoje naloge. I kada budete zarađivali, isplatite od sistema jedan deo novca, uplatite nazad da biste mogli više da zaradite ili uložite u ono što mi nudimo van interneta vaše investicije, da biste još više mogli da zarađujete. Svakako, što se toga tiče i kad budemo imali, na primer, investiciju od 2,5 milijarde evra, dolara, čega god, ruba na juana, nebitno, od nekog Arapina ili od bilo koga, da bismo, na primer, ne znam ti, uložili u neke hotele futurističkog izgleda, da bismo uložili u, na primer, ne mora da bude mlekara, da stalno ponavljamo samo mlekaru, nego da bude, znači, što se tiče zdrave hrane ili pogona za obradu, tako reći, te zdrave hrane i tako dalje, znači tržišne centre ili kako god, nebitno, i tada trebaju članovi da ulažu. Zašto? Tako jačaju svoje naloge. I kad je vreme za investiciju u coine? Sada. Evo zašto sada. Zato što im je cena najniža. Kako budemo mi završavali ICO i kako budemo imali menjačić, kako budemo imali novi pristup, novi prikaz, budite sigurni će naši coini planuti kao ludi. Šta se ovdje dešava? Vi trgujete članovi sa drugim članovima, ili sa novim koji nemaju coine, ili sa postojećim. Pa ćete ovdje da kažete, wow, god koji $15, a bio mi 0,001 ili 2 ili 3 koliko je sada. Ćete za Doomsday Coin koji je vezan najviše za istraživački centar, solarni grad, tehnologiju i sve ostale stvari. Kada bude došlo $10.000, pa ćete reći koliko ja imam Doomsday Coina. On je bio $2 tada. Vidi koliko $10.000 je došlo po Bogu, zato što je vezan za sve te stvari koje će ga vući, posebno njega, naravno sve naše coine, ali posebno njega, istraživački centar, solarni grad, tehnologija i sve ono što budemo radili, stvarali, što se tiče napretka i tako dalje i tako dalje. Tako da, to je što se toga tiče. I zato jeste taj ICO, Initial Coin Offering, ili inicijalna ponuda coina, da bi članovi, ne vi lično, možete i vi, vaši članovi, da bi svi kupovali po najnižim cenama coine. Ja ću sada da apelujem na sve vas. Kontaktirajte sve vaše članove. Ako već vi imate dosta coina, u redu čestitam, ali nikad nije dosta, verujte mi. Kontaktirajte vaše članove i apelujte na njih da uplaćuju, da kupuju coine dok su najniže vrednosti. Šaljite im e-mail, obaveštavajte ih na bilo koji način, preko chata, preko Facebooka, preko bilo kog sistema, kako god možete. Nazovite ih ako se čujete, ako ste dobri sa njima. Zašto? Zato što biste želeli dobro njima. Jer to je opet taj duhovni deo. Imam ja, ali imat ćeš i ti. Ali kako može da ima on kada nije uložio? Ne može, neće imati što da proda. Imaće drugu opciju. Da mu daš deo svojih coina da proda, da može da zaradi. I zato preporučivati da kupuju coine, preporučivati da ulažu u sisteme. Nemojte gledati kao nešto negativno. Gledajte kao nešto pozitivno. A to je da pomažete drugima da uspeju kao vi što treba da uspete. I to je također taj duhovni zakon. Eto sad da se ne doveže što se toga tiče, kako seješ, tako ćeš žnjeti. Pomogneš drugima da bude pomognuto tebi. Tako da to je to, znači. I kad budemo imali ogromne investicije i tada morate jačati svoje naloge da biste zarađivali i od njih, i od tih investicija, i od svega što god budete mogli. I to je moj savjet svima, znači, da zgrabite što god više možete prilika. Ovo je sada vreme kada treba da grabite prilike. Znači, ovo je sada to vreme kada svi trebaju da grabe prilike koje su im jedinstvene i koje im se sada nude. To je, znači, sada, jer najniže su cene coina,
dok još nismo zaživjeli, kad budemo zaživjeli, kad nas budu zapljusnuli milioni, desetine i stotine miliona članova, ljudi, vidjet ćete koliko će biti mnogo teže. Neuporedivo teže nego sada. Svima vama. Tako da sada je vreme. Kontaktirajte svoje članove. Kontaktirajte svoje članove. Obavezno kontaktirajte svoje članove, recite im da kupuju coine, da ulažu u naše sisteme, kako bi oni zarađivali, možete im reći kako bismo mi plaćali programere, ne isplaćivali druge, trenutno, jer ne možemo, mi se gradimo, mi smo u izgradnji. To mi je, evo ovako neki primjer, kao kada bi država se zaduživala kod MMF-a i ona zaduži se da bi platila plate, da bi platila penzije i tako dalje, a ne ide u obnovu, ne ide u infrastrukturu, ne ide u ono što će donositi pare, što će donositi nove investicije i tako dalje. I to me kao sljedeća stvar. Imate čup pun para i samo neću valite iz njega, i valite iz njega, i valite iz njega. I onda kasnije pogledate, pa vidi, ovaj čup je bio pun, sad je prazan. Naravno, pošto niste ništa vraćali u njega, ne možete dati doživotno i doveka. To tako ne ide. Tako da, kontaktirajte vaše članove, neka ulažu u naše coine, u naše sisteme, da bi i mi imali više sredstava, da ovaj Dexter mnogo bolje izgleda, da se koristi taj Dexter, veliki tim lideri, koji će doći sa 1000 ljudi, da koriste naš Dexter call centar, da onda oni imaju tu neku svoju računicu, da je bolje njega da koriste nego Zoom, da mnogo bolje, znači, da idu preko našeg Dextera, a nama da ostavljaju te mesečne pretplate ili zavisi ono što bude tada bilo više mogućnosti da se može zaraditi kako oni, tako i mi. Ok. Ima neko, još neki pitanja, komentara? Imam ja. Dobro večer, izvolite, predstavite se. Dobro večer. Ja sam Branko Radosavljević. Izvolite. A šta da kažem posle ovoga, teško je šta da se kaže. Sve je skoro rečeno i baš mi je drago što je ovako baš opširno objašnjeno. I ovaj moment je baš važan da iskoristimo, ne znam koliko ko to osjeća i koliko je ko svestan toga, baš je ovaj moment isto kao ono na početku kada je the gold coin bio 1 cent, sada je isto taj moment kada treba investirati i još biti disciplinovan mesečno, koliko može. Ja bi to apelovao još jednom, iako je to već rečeno. A eto da u neko dogledno vreme bit će rezultata, ja verujem. Eto, pozdravljam sve prisutne i hvala. U redu, hvala. Branko, možete samo da iznesete ono što ste meni rekli isto privatno, što se tiče vaših članova i to. Znate na što mislim, to bi jako bilo dobra preporuka s vaše strane i to. Nije sve, mogu li se za trenutak uključiti? Samo da čovjek prvo završi. Branko, Dobre. ako želite da iznesete ono što smo pričali u vezi vaših članova, to ste mi rekli, šta radite, kako radite, pa da date drugima primjer također isto što se toga tiče. Branko Radosavljević, mislim. Da, evo, mogu da kažem. Pa eto, ja imam nekoliko... Da, ja sam Branko Radosavljević, da. Da. Pa evo, ja ću da počnem kratko samo da kažem da imam nekoliko aktivnih članova i ne insistiram na njima da uplaćuju neke visoke cifre, nego samo da mesečno, redovno 10, 20, 30, 40 dolara, koliko ko može, jer je to za naše, ko nije kontributor, ko je član, ko stvara neku naviku, stiče znanje o našem projektu, ulazi
sa $10, 20, i isto je kao i sa 100. Nije za nas isto, ali za njega je to početna ta faza veoma bitna i ja tako sam krenuo i eto, moji članovi već to poštuju. Bravo, jasno, znači, koliko može, mesečno, to je jako važno, znači, jačate vaše naloge, a nama, eto, pomožete da što pre završimo poslove, da biste vi što pre zarađivali. I opet je to sve povezano, i opet je to jedna spona, i to tako jednostavno ide. Drugačije videli smo svi da ne ide, mora tako da ide jednostavno. Nikola, izvoli. Htio sam samo da vam ispričam jedan istinit primjer. Moj kolega, prijatelj, je u početku, kad se Bitcoin tek probio na tržištu i počeo da se predstavlja, sa svojim prijateljem je ušao u taj posao i oni su obojica uložili su sredstva, zaradili su rudarenjem svako po 6.000 bitcoina. A znam to. A pošto on nije verovao, nije imao toliko vere u Bitcoin, zamolio je kolegu da mu otkupi njegova ulaganja i da mu preda ti svojih 6.000 bitcoina. A znate li šta je to značilo? Kasnije, za nekoliko godina, Bitcoin godišnje, oni špekulišu sa njegovom vrednošću, bio čak i $90.000 po jednom Bitcoinu. Znate onda koliko je izgubio zbog svoje malodušnosti. Čisto da znate da trebate verovati u nešto što radite. Bez te vere ne vredi vam ništa. Hvala vam. Tako je, da ne ponove greške ljudi, znači, koji su tu. No, svakako, obavezno kontaktirajte vaše članove, obavezno, znači, da uplaćuju mesečno, čuli ste od Branka koliko može. 10, 20, 25, 30, 50, $100, koliko može. To je bolje za njega, jer će mnogo više moći kasnije da zarađuje. A vi ste pomogli nekome i ne znate da ste opet povezano sa prvim delom webinara vratili taj neki karmički dug prema nekome. Ono što hoću isto sad da kažem, univerzum i čitavi ti zakoni univerzuma nama stvaraju okolnosti da mi vraćamo naše dugove sa kojima smo zaduženi. A na nama je da li ćemo da odgovorimo na to ili ne. I zato, znači, jeste ovo svemir, mesto ili univerzum slobodne volje, jer mi odlučujemo. I onda kako se budemo postavili, zavisi od toga da li ćemo, znači, biti u grehu, odnosno pasti, promašiti cilj, ili ćemo ispuniti cilj. Nema osude, nema ništa, ali jednostavno slušajte ono što vam govori vaša unutrašnjost. Vaši osjećaji i naravno vaše mogućnosti, to je vrlo logično. Ok, još neko nešto da kaže, da pitam, ako nema da se razilazimo. Nema? Evo još ja samo da kažem, pošto obično ponekad kažem nešto. Samo se predstavi. Sanja. Sanja Stankovska, ali tako? Da. Hvala. Što se tiče celokupno ovo večera što je pričano, ne znam ko je pomenuo da je više puta bilo malih pauza onako za projekat. Pa bih samo htjela da podsjetim direktora da zna da uvek posle male pauze još jače se zaletimo. Tako da ovo je samo jedan dobar znak. Tako je. Da će biti nešto vrhunsko dalje. Da nas čeka nešto još bolje. Tako je, bravo Sanja, da. Do sada se tako i pokazalo. Jeste, hvala. Pa bilo je, za ovih 5 godina je bilo nekoliko puta ove faze ovako malo, stane se, onda bude to još jače. Tako da i ovo je samo dobar znak. Jeste, pa vidite, ima još jedna stvar u svemu tome. Sam taj univerzum, taj univerzalni ili kako god ga koja kaša, kako god ga zvali kom, odakle se proističe, pa i naša svest koja se uliva u nju i proizlazi iz nje, stvara okolnosti da ljudi nam nekada u životu dolaze dok trebaju nekoj višoj svrsi, tako reći, i onda kada oni budu na neki način potrošeni po znacima navodnika, onda odlaze. Zato što više nema potrebe za njima.
A eto vi ste da je tu. Znači da ste na pravom mestu u pravo vreme. I zato isto i mi imamo nekada male te pauzice, jer jednostavno univerzum mora da pročisti naše redove. To je to. Koga nismo čuli? Mirjanu nismo čuli do sada uopšte, Zrinku nismo čuli, ajde da čujemo bar malo. Milku Kovačević. Mirjana ovde. Dobro večer. Dobro večer. Milka ovdje. Jedna po jedna, prvo Mirjana. Evo ovako, htio sam sve da pozdravim i da se slažem sa Miroslavom za uplate. Ja, Miroslav, znam da sam ja i moj suprug od 2018. godine u ovom projektu. Svakog meseca smo skoro ulagali. Tako je. Svakog meseca. Ja sam sad skoro nešto gledala koliko smo platili, ja sam se šokirala. Ne smijem da kažem, ali uglavnom imamo negdje oko 10.000, od 10 miliona coina. Dobro. To je dovoljno, sve govori, je tako. Tako da ja savjetujem svima da ulažu koliko ko može. Ali redovno, što kaže Miroslav, redovno ulagati. Mi smo ulagali od 2018. skoro svaki mjesec. Nekad, ako smo preskočili, onda smo drugi mjesec uplatili više. Tako da je bilo vrlo, vrlo velikih uplata. Eto, to je to, htjela sam sve da vas pozdravim. Ok, hvala, ja samo da napomenem da je Mirjana također pre neki dan uplatila $50, je li tako? Jeste. Samo što još nije objavljeno javno, ali to ćemo objaviti naravno kada stigne na red sa drugim objavama i sve. Jer sam primetio da ne bi bilo dobro u jednom danu da objavim sve, pa onda kasnije da nema par dana ništa, nego onako da te uplate malo onako razredim, tako reći, po danima. Zrinku. Svaka čast. Da, Zrinku da čujemo. Zrinka. Tu je Zrinka. Dobro večer svima. Je, tu sam. Ajde idemo. Ja isto sam od samog početka, to i znate. Tako je. Uplaćujem, evo, kako mogu, imam puno svega, zbilja puno. Imam jedno, dvoje, troje, evo, svojih ljudi koji uplaćuju, isto kao i Branko što je rekao, koliko mogu i kad mogu. Tako da, evo, sam zadovoljna. Eto. Jasno, hvala Zrinka. Ajde dalje, koga ćemo da čujemo? Branko Popović. Dragana Milić kasnije. Halo. Dobro večer, izvolite Branko. Dobro večer. Pa ja samo još jednu konstataciju na vaš uvodni deo, da kažem, to me podsjetilo na tu našu karmičku povezanost. Da. I ja sam baš pratio od nekih 2007. 2008. kad ste bili vodili Sange Indig i ušao sam u Sange Indig, odradio sve što treba i od onda jednostavno imam potrebu malo da vas saslušam, da budem s vama povezan, da budem, kad sam na Sange Indigu, kad gledam u sunce, uvijek se s vama. I jednostavno ta konstatacija da smo mi povezani je sigurno tačna. Tako je. I drago mi je da je to mogu i ostali naši članovi da čuju i da osjete to, da je to. Tako da, jednostavno mi smo predodređeni da budemo karmički zajedno i da gradimo taj projekat. Tako da, večeras mi je bilo baš drago čuti ovo uvodno izlaganje. Toliko bi bilo. Hvala. Hvala lijepo. Koga još nismo čuli? Ajde, uključujte se ljudi i kažite po koju reč. Pitajte, komentarišite. Sad imate priliku. Milka Kovačević može sada da se ja prekinuo sam me kada je Mirjana bila uključena. Milka. A tu sam. Ja bi također sve pozdravila. Vi svi znate da ja s velikom voljom i željom želim da budem uz vas i znate i zbog koga. I drago mi je što idemo sad krupnim koracima naprijed. Dobro je Sanja rekla, ja sam odavno tu i znam svako zatiše da poslije dođu veliki projekti. Nemam ja ništa posebno Miroslava da kažem, osim da smo sretna i da idemo naprijed i ne možem dočekati
taj projekat, što kažu, u onome krupnom planu kod da svjetlo dana. To je što tiče mene, želim vas sve da čujem ovako često i to je to. Jasno, hvala svakako. Ružica Sandić, mislim da ona hoće se uključiti. Izvolite, Ružice. Halo, halo, halo. Ne čuje se, halo, Ružica Sandić. Alo? Izvolite. Da li se čujemo? Izgleda imam problema sa vezom. Ok, da li još neko želi da se uključi? Da pita, da kaže nešto? Ružice, ništa vas ne čujemo. Da li još neko hoće se uključiti, posljednji put pitam? Dragana Milić možda? Josip Penava, Dušan Kovačević, Zorica Tijosavljević, jel tako beše, pošto vidim samo T piše. Borislav Ratković. Da li neko želi da se uključi ili da se razilazimo? Hvala, ako neko želi možda napiše komentar, ako neće ili ne može da se uključi. Ili da pita nešto u chatu. I kao, znači samo da kažem, nije 21 i 18, 21 i 52 je, nego mu ostaje kada ste napisali prvu poruku dok ne sredimo to vreme, ne čujte da nam još treba malo razvoja. No, Dexter Call radi pa radi, ali treba to da se napređuje. Dobro, ništa, onda to je to, ja želim svima laku noć, prijatno, pa čujemo se drugi put. Laku noć. Laku noć. Noć. Laku noć.